Reći ćemo samo za one koji to ne znaju, Jovane, pre nego što kažemo, opet kažem za one koji to ne znaju, prosim da ih je malo, da ste vi TV voditelj, dakle radimo isti posao, isti hleb što kažu jedemo, samo što sam ja u Srbiji, a vi na velikoj poznatoj, priznatoj i gledanoj švedskoj televiziji. Dugo godina ste u tom poslu, ne bavite se samo voditeljstvom, nego i muzikom, radite neke dokumentarce, po celom ste svetu, ne znam kako sve to stižete, ali stižete. Reći ćemo da ste rođeni u Srpcu, je li tako? Tu kraj Banja Luke, neke 60-ti, smem da kažem. Možete. 63. godine. Eto, to da otkrijemo. I sasvim ste se slučajno obreli u Švedskoj kada ste bili vrlo mali. Da. Evo sada da čujemo vas, kako vas je zapravo put naveo na televiziju i kako su prošle te prve godine vaše u Švedskoj, s obzirom da odlično pričate srpski jezik, pretpostavljam da se u porodici onako gajio i pričao. Pa jeste, hvala vam puno na komplimentima. Ja odrastao sam u Švedskoj, normalno počeo sam tamo i školu od obdaništa i završio osnovnu, srednju, fakultet i jedno vreme sam i predavao u školi, ali švedski jezik i engleski jezik. Tako da sam napustio i to, krenuo prema muzici, uvijek me muzika zanimala. Svirao sam, radio sam kao DJ i nešto sam malo producirao i onda sam se našao u jednoj diskografskoj kući gdje sam radio na 6 godina i slučajno počeo raditi na televiziji. Kao što obično biva, sudbinski. Pa da, ukliznuo sam se, upao na državnu televiziju. Jedna drugarica u stvari me odvela tamo i odvukla, trebao bi reći, da na test jedan i ajde, probat ću da vidimo šta je to. Odradio sam taj test i toliko me zanimalo to da sam počeo da studiram novinarstvo. I sad već 8 godina radim na televiziji, to je državna, to je kao RTS od u Srbiji. I radim... U zabavnom programu? Da, uglavnom muzičko-zabavne programe radim, radim neke sportske prenose, radim reportaže, a uglavnom sam radio više godina muzičke reportaže i dokumentarce. Imao sam priliku da sretnem najveće svetske zvezde, poput U2, Celine Dion, Eminem, Metallica, Iron Maiden, da nabrajam, ima ih sigurno jedno 50-ak kaseta kod kuće sa mojim intervjuima i imam stvarno priliku i da putujem po svetu, da radim neke filmove o nesvrstanim, recimo putujem često po Južnoj Americi, po Africi gde radim dokumentarce o ljudima kojima baš nije toliko lako koliko je nama ponekad. Mi ćemo reći da ste na Eurosongu skoro pa redovni, da obožavate tu manifestaciju i da je najčešće onako pratite i iznutra i spolja, što se to kaže u našem poslu, dođete i ranije. Odakle ta ljubav prema baš toj manifestaciji, prema Eurosongu? Da li tu ima neka tajnica koju mi ne znamo ili... Ljubav je jaka reč. Rekao bi da je fascinacija više o Eurosongu. Obožavate ga, dobro. Da, fascinira me jako. Pošto sam radio dugo od tih muzičkih dokumentaraca i emisija na televiziji u Švedskoj, dobio sam priliku da budem predsjednik švedskog žirija za izbor, pošto se bavim muzikom i onda sam taj posao uzeo jako ozbiljno da biram pesme koje će da se takmiče. Evo, mi ćemo reći da ste zapravo na ovim prostorima itekako postali poznati. Pretpostavljam da vas je to negde i iznenadilo, ali mi smo čudni na ovim prostorima. Vi našu dušu posebno poznajete, s obzirom da jeste odavde i da često dolazite. 2004. godina, sećamo se toga, Lane moje, Željko Joksimo, već svi smo navijeli za Željka, kao i svih ovih godina za našeg predstavnika, što je potpuno logično. I na finalnoj večeri se uključuje neko ko nam, jel da, prezentuje glasove iz Švedske. Upravo je to bio gospodin Jovan Radomir, pa je rekao 8 poena za Srbiju, za Bosnu, je li tako bilo? Tačno. I na čistom srpskom iz Švedske 12 poena za Željka Joksimovića i Lane moje. Naravno, pridobili ste tog trenutka sve simpatije naše publike, a kako i ne biste. I negde se tog trenutka, prosto češće ste se spominjali u medijima, kroz intervjue, pa su vas zvali i tako. Da li vas je to negde iznenadilo?
Znači od 2004. na ovom prostoru za vas zna. Da, to je pre 4 godine, da. Iznenadilo me je to kolika moć je televizijska moć u stvari, da sam izgovorio u stvari samo Srbija i Crna Gora na srpsko. Radili ste i sa Emirom Kusturicom, koliko znam, Emira i tekako poštuju vole u Švedskoj. Radili ste dokumentarac na Zlatiboru, je li? Na Zlatiboru, 5 dana sam bio na Zlatiboru, snimao dokumentarac kao jedini novinar u Evropi. Pratio sam ga u stopama 5 dana i sastavio dokumentarac koji se emitovao u Skandinaviji baš. Fantastično. To nije jedini, ima tu puno dokumentaraca. Jovan je boravio dugo i u Americi, te ima dokumentarac o životu Elvisa Prislija. Spomenuli ste već neke poznate ljude sa kojima ste radili. Eto vidite, mislim, stvarno ima toliko tema i toliko stvari o kojima bismo mogli da pričamo. I evo ja ću da vas citiram. Da. Ovako, pitala sam, inače smo dugo pričali, Jovan i ja, pre nego što smo se uključili u Eter, pa sam pitala kakva je suštinska razlika televizija Srbija, televizija Švedska. Možemo da pričamo i o ovim malim i o velikim televizijima, nije važno, ali uopšte Eter, kamera, studio. Te ću evo umjesto vas pročitati, citiram. U Švedskoj voditelj ne nosi fasciklu i ne čita najave, već tekst nauči na pamet. A akcenat stavlja na što neposredniju komunikaciju sa publikom uz mnogo vešte improvizacije, da li smišljene, to ćete mi reći, pa tako predstavljaju produženu ruku gledaoca. Improvizacija kao takva. Kod nas improvizacija podrazumeva potpunu nespremnost. A kod vas improvizacija, pretpostavljam, kao i na onim, mi uvek italijanske show programe gledamo kad hoćemo da kopiramo nešto dobro, ali oni imaju smišljenu improvizaciju. To je smišljena improvizacija. Improvizacija je za mene, zavisi ako ti agiraš, ako radiš zajedno sa publikom, ako imaš publika, ako imaš gosti, ti ne znaš nikad kako će gost da odgovori. To može biti improvizacija, nastavak razgovora jednog. Može se nešto u studiju desiti. A za to treba imati i talenta, i iskustva, i dovoljno šarma da se to izvede na pravi način. Recimo da ti držiš svoju fasciklu da čitaš skript, ono što sam tu napisano, ako se nešto desi, ti se tome ne možeš pridržavati, ti moraš da nađeš drugi neki put. I to je za mene ta pozitivna improvizacija, da ti nađeš elemenat koji možeš da uzmeš i da ga koristiš i da nastavljaš svoju priču. To je ono što voditelji kod nas često zaborave. Mislim, da bi došli do prave improvizacije, vi morate imati ovo, a to se zove priprema za gosta. Priprema je najvažnija. Tako je. Jovane, hvala vam. Hvala vama.